Danas polažete ispit iz letenja. Da vidimo da li ste slušali na času. Izvinite. Živano. Vidjet ćemo da li ste spremni za veliku selitbu Galebova na jug. Dobro, mogu ja to. Napred! Šta to? Još će Manu da pobedi. Mora da je bolalo. On još uvek uči. Manu mora brzo da se izvešti da bi leteo s nama na jug. Kako još treba da se dokažem? Nikad nećeš leteti kao Galeb. Ideš u školu za galebovsko letenje? Ja sam Galeb. Ne, nisi. Kratko vitko telo, oštra uska krila, ti si čiopa. Ali odrastao sam s Galebovima. Odakle ti tu? Nauči ga da bude kao mi. Ne može ni da stoji pravo. Hajde sa nama. Možda neki drugi put. Nemoj tako, hajde! Neverovatno! Letimo zajedno, kao jedno jato. To rade čiope! Pa ovo jeste čarobno. Letenje je precenjeno. Ma ti se to šališ. Stalno mi se to događa. Gledajte me! Čiope treba da budu na svojoj strani stene. Šta hoćeš da kažeš? On je tvoj sin. Stalno pitaju zašto je on ovde. Ali vi ste mi porodica. Uvek će mu zamerati što je čiopa. Stani! Svako nekad misli da ne pripada negde. Veruj u sebe, Manu. Pusti ga! To je baš cool. Respekt. Nailazi oluja! Ali Galebovi se spremaju da lete na jug. Ne smete da odete. Otkud ti to znaš? Čiope znaju. Možemo da letimo kud god poželimo. Da budemo prijatelji jedni drugima. Manu, Munja. Ja sam Čiopa.